Snima, ja ću bušku. Tu kuku. Ovo da ti ne licu prekine. Neće, evo da ti... Samo je ti meni daj. Snimi nas, krešo! Evo da zeka vobver. Novica, zekavica, nemamo šta da lažemo. 30. jun. Sve regulara. Ipak tragova odmreže ima, evo vidim odmah. To krešo, snimaj! Ne moramo da poginem možda. Malko ti ga drži, vidiš šta ti ga drži? Drži oba dvije kuke. Mare! Ništa, samo pušti, samo pušti. Moj na sonar. Samo pušti, pušti. Moj na sonar. Neće sonar, pušti. Evo ga, bumbo, vidi ga. Snimi doktora akcije. Idemo dalje. Idemo drugi komad, pozdrav za YouTube, Facebook. Gasi.